Dobro večer. Idealno je vreme da počnemo. Tačno je 19 sati i 75 minuta. Otvaramo teatar nove epohe u nadi da ćemo zajedno na drugi način videti stvari koje su nam sve vreme pred očima i time menjati stvarnost. Ništa nije onako kao što izgleda. Gledati na stvari vedro jedini je način provesti vreme korisno. Naš civilizovani svet je veliki cirkus, ljudi govore, ali svo značenje im se izgubilo u rečima. Zato je muzika bolji način komunikacije. Cilj kome teži naš duh se ne može promeniti, ali se može menjati put kojim će duh poći. Od srca vam hvala što ste došli da hrabro podržite prvu predstavu teatra nove epohe Slobodnog univerziteta Srbije i naše umetnike. Članovi ansambla solo pevača, instrumentalista i glumaca Eho Odiseja su u svojoj kreativnoj radionici stvorili nešto novo. Koncert, pozorište i film kao izraz igre najkreativnijeg dela čovekovog života. Ovo veče smo nazvali Lepota je u svesti posmatrača. Ono što budete čuli i videli, zavisit će od onoga što nosite u sebi.